Deck. O ne? Mama je tamo! Mama! Pripremi se za udar! Nemoguće. O ne. Cat, Jeffersone, mama, gde mi je mama? Uspela da izađe, jel da? Ja, Max, žao mi je. Ne, ne, nemoj to da govoriš, to je nemoguće. Ne! E, ja to zovem eksplozijom. Naš posao je ovde završen. Entekova baza je potpuno uništena, gospodaru Makino. A sada druga faza mog napada. Napadnite zgradu Teha i svime čime raspolažete. Ultralink koji je ranije bio Forge uneće moj program i preuzeti Teha i reaktor. U Makinovu slavu! S tim izvorom energije proširit ću ovaj kraj svemirskog prolaza, tako da bude dovoljno veliki da prođe moj Alfa Link i cela vojska. U međuvremenu, završit ću tvoju vivisekciju. Nbaro Axtil. Ne, nemoguće da se ovo događa. Šta je sad? A? Mama! Mama! O, Max, drago mi je da si dobro. Mama, mislio sam da sam te izgubio. Nikad me nećeš izgubiti. Gde je za mene ljubav? I ja sam živ, znaš? O, čoveče, Berto, dugujem ti za ovo. Zahvali Sajtru, njega su izmlatili. O, čoveče! Ne mogu da verujem da Enteka više nema. Ima ga, Cat. Mi smo Entek. A mi nikuda ne idemo. Gospodine, upravo smo dobili poziv u pomoć iz zgrade THI. Napada ih Ferus! Dajte da završimo ovo! Jezgro reaktora u toj zgradi je neverovatno moćno. Ne možemo da dopustimo da se Makinove snage njega dočepaju. Neka svako nađe neko ispravno vozilo i krene. Mama, ja ne mogu s tobom. Makino drži Stila i moram da ga spasim. Ali, brinem za tebe. Ne brini za mene. Ti si važniji od mog života. Nađi Stila i spasi ga. On ti je potreban, Max. Moji senzori očitavaju prekomernu turbo energiju i detonaciju za 6 sati, 32 minuta i 15 sekundi vašeg zemaljskog vremena. Vengane, ovo je moja mama. Moli. Moji senzori također ukazuju da je Makino na onom brodu sa Stilom. Mi idemo u THI, a ti i Vengan oslobodite Stila. Čuvaj se, Max. Ja, mama! Nemoj pred ovim cool vanzemaljcem! Kad spasiš Stila, kaži mu alfa šifra 8376 omega 4, neće razumeti, ali mislim da si ti spreman. Možda će tebi zatrebati. Dobro, idemo, Vengane. THI je moja zgrada. Znam je kao svoj džep. Ispostavlja se da je naš dobar prijatelj Tokso napravio tajni ulaz. Idemo tuda. Moj brod je oštećen. Verovatnoća za uspeh je smanjena. Moramo da stignemo do tamo. Moramo da spasimo Stila. Možeš da nas teleportuješ? Teleportacija na toj razdaljini u nepoznatim prostorima mnogo varijabiva. Da imamo neki metalni kavez da nas zaštiti, mogli bismo da uspemo, ali mi ga nemamo. O, imamo! Idemo da se teleportujemo! Prenisko, zapravo jako prenisko, nije dovoljno visoko, nije ni blizu dovoljno visoko! Izvinjavam se, moram ponovo da proračunam. Uspeo si! Ne zaboravi zašto ti pomaže, Max. Treba mi Stil, on je begunac. Moram i njega i Makina da izvedem pred Savet Crne zvezde. Jel možemo da pričamo o tome kad spasimo Stila? O, čoveče, počinjem da se prekomerno napajam. Moram da dođem do Stila, brzo! Baš sam ja to pomislio. Ej! Mora da se šališ. Postaće samo još bolnije.
Reci mi zašto si se pobunio. Zato što sam tako izabrao. Nijedan Ultralink ništa ne bira. Nisu tako programirani. Jesam li programiran da te mrzim? Jer ako nisam, trebalo bi da kreneš na neki kurs kompjutera, druže. Greška mora da je negde duboko u tvom hardveru. Izvršit ćemo disekciju da je pronađemo. Unutra, u Makinovu slavu. Da, svakako, u Makinovu slavu. Ali samo sam srećan što ponovo dobijam svoju staru zgradu. Šta? Kako? Ne brini sad za to. Brini o ovome. Ja! Zapamtite naređenja. Neka komandant Forge po svaku cenu ostane živ. Razumem. Izvini za ovo, komandante. Baš sam se pitao gde si. Znaš da volim dramatično da se pojavim. Vas dvojica, za mnom. Čim preuzmemo kontrolu nad reaktorom u zgradi, iskoristit ćemo tu ogromnu energiju da otvorimo portal gospodara Makina dovoljno da Alpha Link može da prođe, a onda s bokom zemljo! Apsorbuj i širi se! Cat, Jefferson, oni hoće reaktor. Razumem, zatvorit ćemo ih. Wow! Gospodaru Makino, spremni smo da vam pošaljemo energiju iz THI. Dobro, moj brod je na položaju. Po vašoj komandi, gospodaru. Program unesen u jezgro reaktora. Uskoro ćete imati energije koliko god vam treba. Zauvek ću apsorbovati i širiti se. Ništa ne može da me zaustavi. Kuc, kuc! Max! Odmah stižem, Steel. Samo prvo moram da iznesem đubre. Bedni i jadni Akstilov robe. Istrajniji si nego što sam očekivao. Ukrao si mi tank! Kako ćeš samo da mi platiš za to? Čim vratim Stila? Ali to se neće desiti! Jasno ti je da te štedim, jel da? Max! Dobro služimo gospodara! Spremi se da služiš drugom gospodaru, komandante! Otvori vatru! Berto, možeš li da isključiš ovaj generator? Ako sam živ, verovatno da. Ako nisam, verovatno ne. Verus je uneo neke prilično sumanute vanzemaljštine, ali znam da mogu da rešim to. To sam i hteo. Dobro, nema više fino. Ako moram da te umlatim najstrašnije da bih te spasila, tako će i biti. Loše vesti, eksplodirat će izbrisati ceo grad ako ga ne ugasim.
Pa? Jel možeš? Ne znam. Možda mogu ako se još malo glasnije dereš na mene. Čudno što imaš toliko turbo energije, a i to što ti treba Akstil da je održava. Maks! Spremite Alpha Link. Upravo pripremam Alpha Link. Moja sudbina je stigla. Će povesti moju armiju kroz taj portal, a onda će zemlja biti moja da je apsorbuje. Vaš neuspeh je potpun. Barovak Steel, opet se srećemo. Ja, ne opet ti. Molim ti, nemoj da me povrediš. Ne lupaj, ti ideš sa mnom. Vengara, ne! Šta? Akstil ne sme da pobegne. Vengane? Cico! Uvara si mi nedostajao! Šta kažeš da sad idemo turbo! Brzina! Oštetio životnu podršku. Ne mogu da se teleportujem nazad. Steel, spasi ga. Ja ću da zadržavam Makina. Sad moram da spasavam lika koji hoće da me uhapsi? Hala, ironija ume da bude ironična. Ne mrdaj! Ostani tu! Zašto ovo radiš? Samo miruj! Dobro, Petloglavi, napravi mi prolaz i teleportuj me nazad do Maksa. I probaj da isključeš TH i reaktor. Zanimljivo je bilo igrati se s tobom, Ultra Link Robe, ali stiglo je vreme za tvoj završetak. Ovo ne može da bude kraj! A kad spasiš Stila, recimo Alfa Kod 8376 Omega 4. Vreme je da se zauvek izloguješ, Max Steel. Zauvek! Alfa Kod 8376 Omega 4! Šta? Jesi li ti pol? Alfa Kod 8376 Omega 4. Pokreni niz. Zdravo, sine. Tata? Ovo je snimljena poruka, sačuvana u Stilovoj memoriji. Nikad čuo.
Ako si joj pristupio, znači da se dogodilo najgore. Da mene više nema, a tebi je jako potrebna pomoć. O, tata, imam toliko pitanja. Tvoje vanzemaljsko poreklo je i blagoslov i teret. Prenevši ti svoje moći, preneo sam ti veliko breme i veliku odgovornost. Nisi ti to znao dok si rastao, jer smo tvoja majka i ja hteli da vodiš normalan život. Jednog dana ćeš razumeti. Nadam se danas. Sve je to bilo iz ljubavi. Znam. Shvatam. Sad. Završen download turbostanja. Otključavam, otključavam turbostanje. Turbo raketa. Turbo šta? Idemo turbo raketa. Ovde je neko u nevolji. Ti si samo jedna beznačajna šifra, nisi ništa. Netačno, ja sam Mekrao sin! Gubi se iz moje galaksije! Max, ako zaustavimo dotok energije, možda možemo da zatvorimo portal. Shvatio! Ovo delo je ludilo! Meni pričaš! Ovo je za mom tatu! Ajde još malo! Još malo! Više! Gospodaru Makino, javi se. Izgubio sam kontakt sa gospodarom Makinom. Svim snagama povlačenje. Nazad! Ti ostaješ. Možeš li da ga odvojiš od Ultralinka? Ne znam, nikad to nisam probao na ljudskom biću. Ultralink će se opirati. Rizik će biti veliki. Ajde, Forge, bori se! Potreban si mi. Forge? Uspeo si, Vengan. Forge, jesi li dobro? Reci nešto. Hoće neko da mi kaže šta se ovde dešava? Ljudi, ono za reaktor koji će da uradi kabum i da uništi ceo grad? Zaustavio sam ga! Beto, prestani, to nije smešno. Prestani. Moram da se uozbiljiš. Nema na čemu. Steel? Ja, raketa stanje, treba ovo da radi? Ne, zapravo ne treba. Ja malo sam istrošio svu energiju. Raketa je malo turbožderač. Osjećam kao da smo u ekspresnom liftu. Koji ide dole? Max, malo goriva. Mislim da je nestalo, ali pokušat ću. Idemo turbo. Stop! Šta da kažem, volim ovako spektakularno da se pojavljujem. Više kao udar. Kapiraš? Udar? Kao meteor? Jao, čoveče, umreći od smeha. Ne mogu da verujem da je Max oterao Makina. Najveće zlo u poznatom svemiru. Svaka čast, mali. Tata bi ti bio ponosan. Definitivno! Vengane! Znao si da imam naređenje da te izvedem pre Save Crne zvezde, a ipak si mi spasao život. Zašto? Ne znam tačno. Ja nisam kao drugi Ultralinkovi. Radim ono što mi deluje ispravno. I ovo deluje ispravno. Što se tiče Saveta Crne zvezde, ti si uništen u boju. Uhu! O, hvala, hvala, hvala! Ko bi rekao da ću se osjećati tako živo kad umrem?
Hej, Max, da napravimo žurku ili tako nešto. Mislim, ipak smo upravo spasili svet. Ma daj, Steel, spasavanje sveta je bila žurka.